Dobro večer. Dobro večer. Ovako svaki dan plovit? Svaki dan, brat. Svaki dan, ovo neverovatno. Pa ste nekome prigovarali, izvorci nešto? Pa nema, ovaj naš predsjednik mesne zajednice ništa ne... Svaki dan, svaka kiša obavezno. Kiša kad bude? I to dugo traje tako. Pa dok se suši, dok povuče vodu? Dok povuče i toliko. Ne možda povuče nigde, nego kola raznose vodu na gore, na dole, razumiš? Znači nema gde da vuče. Je se desilo nekad da se neko zaglavi, sigurno je bila i veća voda. Pa ima neke rupe velike ovde, to se sad ne vidi od vode. Od vode, da. Lomiš kola, mani se ovo ne mogu. Zato idemo, biramo gde ima. Kažu kad se završi kanalizacija. Pa to dugo će traje, oni su trebali da asfaltiraju, tu je već kanalizacija. Od kad je ovo? Pa to je napravljeno, pitaj Boga od kad. Ajde polako da vidim kako birate. E, pa biram, idem skroz ovako. Ajde, prijatno. Ajde. Bira čovjek. Evo, to je to. Ajde da vas pitam, je li ovako svaki dan? Jesi. Hm? Kad pada kiša. Dan, samo kad pada kiša. Kad pada kiša. Da, da. Ništa, vidimo. Ajde. Ajde vas da pitam. Dobar dan. Dobar dan, svaki dan ovako. Svaki dan. Možda katastrofa, to... katastrofa. Pogledajte auto koliko je nisko, gde može to da prođe kroz te... Da. Ja sad gledam da li bi mogao ja s ovim mojim da prođem. Pa ne znam, ali jedno prolazi, možda bi mogli, ali ovamo u vodu se niti se vide rupe, ni ništa. Od kad je to tako? Zadnju godinu dana, po celoj vukalizaciji. Kažu da me za ovi zvorci, kažu da vodovod nešto kao radi, pa će zbog toga, ja ne vidim ovdje nešto da radi vodovod. Aha, rade valjda nešto, ali kad će da bude, obećali su da će da bude do kraja aprila. Kiša kad padne, kad je velika voda. Kiša kad padne, kada strofa, evo ovdje i ova bara to stoji. Stoji stalno tako? Da. Pa osušili kad nema? Kad nema kiša duže vreme osuši se, a i tad se i vide rupe. Možeš da izbjegneš, ali pa je strašno. Vi ste iz izvora? Da. Lako. Hvala. Kako da se ono, ako je dobro, onda ne... Oho. Bravo. A, čekajte, čekajte. Si vreda. Jel možeš to da se na skupštini kaže? Možeš. Reći ćemo, naravno. Jel tako? Tako je. Tako je. Ne, bih rekao. Ovo je... Pa ne, ali... Dok ovako? Pa dok ti ne daviš kanalizaciju. Kako ima veze gore kanalizacije s ovim? Pa ima to koje sam zelo pričao. I dok se ne završi ovako? Pa najvjerovatnije su čekali da se u krenu radovi na gdje se završi ovaj tehnici i koji su ostali, pa će onda da se vidi. Pa jel vas pitaju izvorci odborniče kad ćemo? Naravno. Pitaju? Naravno. Ja i tu i živim, tam. Nam problem je i registrovani, problem je već i posuđeno već, ali dobro. Počeli radovi kad završi. Ajde polako, čuvajte auto. Znači. Ajde. Nije bilo namjerno.